idemo da jedemo. Što kažeš? Hoće li te sazvati više svi danas? Opet me zovu. Jes, stvarno. Može. Aha. Što je ovo lepše stalo? Što je? Pa šta je bilo? Pa ispalo mi je nešto. Pa šta ti je ispalo? Ispod mojih nogu ispalo, šta? Snek. Zove se Mektost. Gasi to čudo i nemoj da me nerviraš. Ne. Znači, čuti. Ćao svima i dobrodošli na moj kanal. Počinjemo novi vlog. Samo sekund. Opet smo u Beogradu, kao što vidite, na Dedinju. Prekinuo me telefon, ali dobro, nema veze. Uglavnom, ne znam dokle sam stala. U Beogradu smo na Dedinju. Anči je došla, ne vidite odavde, Vojnu akademiju. Ne smijem ni da je snimam. Ja mislim da je zabranjeno da se slike i da se snima. U Vojnu akademiju, inače ti vojni objekti. Otišla je na ispit. Ja je čekam, ispit traje nekih 20 minuta, pola sata, ne duže, tako da neću dugo ni čekati, samo da vam se javim. Rešile smo, pošto je mnogo lepo vreme napolju, da iskoristimo današnji dan i nećemo žuriti da se vratimo kući, idemo, ali još nismo uspjeli da se govorimo gde ćemo. Najverovatnije do nekog tržnog centra, trebala bi da pogleda neke farmerke, da uzme, ostala je nešto bez farmerki. Ne znam kako, sve su se nešto deformisale od pranja, da su ne nogavice iskrive, šta se desi s onim farmerkama, nije mi baš nešto najjasnije, nisu baš toliko ni jeftine da bi se tako ponašale, ali dobro. Ona najviše voli da kupi farmerkice u Stradivariusu, farmerkice. Kao da ima 3,5 godine. Farmerke u Stradivariusu, tamo se najviše dopadaju i modeli, najpre nađe svoju veličinu i ono što joj treba i što joj se sviđa. Mada mi je pominjala da bi voljela i do Legenda da ode, zato što Legend ima one dužine prave. Mada sad ide lepo vremen i ne treba joj tako baš duge farmerke, bolje da je išla pre zime. Uglavnom, da vas ne smaram više sa farmerkama, ići ćemo najverovatnije do Meka, jer nismo jele u Meku 100 godina. To je to što se tiče planova nekih. Možda odemo, ne znam da sam pomenula, da ćemo da odemo ili do Karaburme ili do Delte. I nećemo do Adam Mola, sigurno nam se smučio. Znači, smučio mi se, definitivno. Hoću malo da odmorimo od Adam Mola. Yes. Morali smo da kupimo jutros u pekari doručak. Nisam ni rekla koliko je sati. Sad je 10:15, ali mi smo krenule oko 7:30, 15 do 8. Zato što su radovi neki na putu. I ispit je trebao da bude u 20 do 10, međutim pomerili su za 10:20 tu njenu grupu. Tako da smo čekale malo ovde u kolima kad smo stigli, ali dobro, nije strašno. Napolju je lepo, sunčano. I javili su da će biti sunčano, mada je jutro spadala kao neka kišica i duvao vetrić. Ali sad se je definitivno prolepšalo i to je to. Čekam je, idem ispred kola malo da stanem, zapalim jednu cigaretu. Neću ići do kafića, nemam vremena, mrzi me, pravo da vam kažem, popila sam jutros dve kafe i sada idem da pijem na silu kafu, ne pije mi se, a i doručkovala sam, ne volim posle doručka da pijem kafu, vidimo se posle. Jedva čekam da završimo, znači Delta, male, a? Pa lepo ti ja kažem, zato što nemaju elastina, to ti je kao pre, pravi brojevi. Hoće da ti donesem one druge? Evo sad ću, probaj te dok ti donesem. Idem da je donesem jedne farmerke. Znaš koje? Znam gde su. One se ulaza. Evo idem, ajde. Bukvalno, ako vam kažem da nema ništa, nema ništa, verujte mi. Znači, jednu stvar nisam uspela da nađem. Nešto malo u Stradivariusu mi se dopalo, par stvarčica, ali ništa posebno. Ništa posebno, lepše stvari u ormaru. Neki fazon 90, da sam ja to izustirala ili šta je, nemam pojma, uglavnom. Čekam Anči, došli smo ovdje u Pulen Vero na prvo neke farmerke i čekam je da, ušla sam u kabinu, ne mogu više da stojim. Čeka me da završi, nadam se da će da se odluči za jedno ili neke dva modela da proba. I nije ništa našla ni ona u Stradivariusu. Mislite, kad nije našla u Stradivariusu, obično kupi minimum jedne farmerke u Stradivariusu. Ako bar nešto kupi, kupite farmerke. Međutim, ništa. Molim, evo sad ću se nikako stoji. Samo što uzetimo odnosne pavle, odnosne jedva čekam da skinem masku. Znači, juh, katastrofa. Šta kažeš, Anči? Jesi zapamtila koji je broj? Dotra su upalili grejanje,
kao da hoće da rasteraju ono malo naroda što je došlo nešto da kupi. Ništa nema. Jel? I je tvoj, nije J. Evo, našle smo kola. Znači, bila sam u Sephori, napredstavila sam jedno 5 parfema, ja mislim, na sebe. Smrdim, jedva čekam da se izlustiram. Ali dobro, ne veze, idemo da se dezinfikujemo, da skinemo ovu masku sa lica, smučila mi se. Da se dezinfikujemo i idemo da jedemo... Šta kažeš? Hoće li te sazvati više svi danas? Opet me zovu. Čekaj da vidimo. Znači, čim upalim kameru, zvoni mi mobilni telefon, ne mogu da verujem. Strašno. Ali dobro, nema veze. Uglavnom, da se dezinfikujemo, Ana je se... Jes, stvarno. Gori malo. Hajde, moraš kola tamo. Da dezinfikujem ruke, pofajtam, da pokušam... Ja se pofajtam. Dve cigarete ću da pokušam. Dve, a? I idemo u Mac da jedemo. A hoćeš da ulazimo u Mac ili ćemo na... Da te snimam ili ne? Snimam, lepa sam danas. Ili ćemo na onaj... Bože me sačuvaj, hoćemo da ulazimo ili ćemo na drive-thru? Strašno, tako mama, jas. Mama. Može. Pa što ti ovo lepše stavilo? Što je? Nema vez. Okrenula si naopak u telefon. Aha. Možda se Vesni porodila ćerka pa me zato zove. Ja, moguće. Sad ću da je zovem, samo da se... Neće ovo. Neće, nema vez, držat ću ga ja. Daj, ostavi ga, ja ću ga držati. Lom. Podigi, šta je bilo? De, pa ne mogu. U sunce ti poljubim, da ti poljubim. Pa šta je bilo? Pa ispalo mi je nešto. Pa šta ti je ispalo? Ispod mojih nogu ispalo, šta? Osvežač prostorije. Evo ga. Prostorije u kolima. Znači, gladna sam. Sada ćemo se lepo zaputiti. Da naručim jedan McToast. Da ćemo da naručimo sladoled od karamele. Ono što su jeli ispred nas. Kako se zove taj video? Tako. Gledali smo. Dakle, neću da rizikujem život. Ajde, dobro, drugi put ćemo. A? Drugi put ćemo to raditi. Drugi put ćemo. Uglavnom, ljudi, sad idemo... Sad sam gladna. I pomfrit, mali ja pomfrit. Boga mi ću ja veliki. I ova, ja ne volim, pa ja volim samo malo. Ja volim pomfrit, obožavam. Kako mi je smenja komplasa. Znači to i pavlaka sos. Samo ćeš jedan sendvič da pojedeš. Da. Samo jedan sendvič ćeš da pojedeš. Da. Pa ti znaš, dobro. Pa ja sam zato što si pojela pizzu. Zato što sam pojela... Čekaj da se vežem. Treba da se vežem. Ajde kad stignemo, pošto smo tu preko puta Meka. Idemo u ovaj Novom Beogradu Mek. Pa se... Vrata ti nisu zatvorena. Pa se vidimo. Čekaj. Haos. Haos. Iz nekog razloga si iskrivilo, to ja ne znam zašto. No nema veze, uglavnom da se javimo samo pošto smo toliko pametne, da smo 15 minuta tražile parking i duže, i jedva našle parking da bi otišli u Mek da sednemo gore na terasu. Da. Ovaj Mek na Novom Beogradu ima prelepu terasu. Naravno, Mek ne radi. Da. A mi smo to znale ranije. Znali smo jutro, i juče, i svaki dan. Ali malo pre nismo znali. No smo se vratile po kola. Pa smo naručile i evo kopamo sad u kolima. Dobro, nema veze, nego sam htjela samo da vam kažem. Sad će svi da počnu da me napadaju. Kako sam ja to majka. Vodim dete u Mek. Mislim dete, ona je devojka. Umjesto da je skrenem pažnju da ne treba da jede tu hranu. Da bla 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 bla. Ali stvarno, realno, koliko puta u životu si jela u Mek? Prvi put je možda jela u Meku, ja ne znam da li imala možda 9 ili 10 godina možda čak. Drugi, treći razred si bila sa makom kad smo išli, pa kad si išla u plesnu školu na Vračar, pa smo mi nekad ranije znale majke da dođemo sa njima. One su bile male devojčice, nama je bilo interesantno da se malo prošetamo pa da ih odvedemo na taj čas plesa. Eto, tada je prvi put u Meku i nije se ni primila nešto, nije ranije htjela. Sad u posljednje vreme ja volim... Volela sam prije onaj Big Mac. Volela je Big Mac, ali to dva puta godišnje ako pojedeš, ili tri puta. Ja volim pomfrit. I uzmem ovu... Pomfrit im je samo mnogo dobar. Uzmem ovu što... Kako se zove? Sad opet ću da pogrešim. Snacks. Snacks. Zove se McToast. Dobro. McToast. Tako je da klopamo. I Coca-Cola im odlično.
Coca-Cola mi je najlepša. Ili zato što staje puno leda. I sladoled koji čeka pozadi. Mac Toast je mnogo lepo. Običan sandvič, lep. Nije loše. Ja inače u Macu jedem samo cheeseburgere. I u posljednje vreme sam počela ovaj toast. A, dobar je. Nije loše. Ne volim Big Mac. Ne dopada mi se. Volim pomfrit i volim one pite njihove. E, meni se ne pite uopšte ne sviđaju. Ja pite obožavam. Obožavam. Najreče da znam. Neću sad jem slatko, nema vez, dosta mi je ovo. I ne volim Mac. Zato što kažu da nije zdravo. Zato što ima puno kalorija. Sve se lepi. I budem gladna bukvalno za 2 sata, šta god da pojedem. Mm. Šta god da pojedem. Ali je lepo malo nekad. Pa, ajde mi kopamo pa se vidimo posle. Ma gdje došli smo? Evo ljudi, nisam vam vlogovala 2-3 dana, danas je nedelja. Ovo je moja kuma Mira, drugarica Dragana. Došli smo kod kumova ovdje u Skelu, samo da vam pokažem dvorište, kako je to lepo. Pogledajte kako je. Ja znam da možete vidjeti boju, prelepe su. Najavljamo jedan predivan vlog. Predivan vlog, za 10 dana. A, to je iznenađenje, mislim. To je iznenađenje, to će biti antirec. Nećemo ništa da otkrivamo. Nećemo da otkrivamo, za nekih 10 dana planiramo put. Kujte stvarno nešto mnogo lepo. Zapratite Anči našu, Anitu. Idemo dalje, volimo. Ćao ljudi, ponedeljak je. Vreme nam se menja. Najavili su kišu od sutra, poludala sam kad sam čula. Nisam mogla da verujem. Do sinoć mi je na prognozi pisalo da će biti lepo vreme do... malo ne do 1. maja. Kad sam vidjela da će kiša od sutra, znači, ništa me ne pitajte. Krenula sam kod moje Sanje na kafu. Ponela sam pribor za nokte. Da sredim nokte, ukrašit ću i neke lake da namažem. Oni moji su mi se smučili. Ne znam, više neki ljubičasti kad bi imala ili tako neki. Da je maznem. Styling za Sanju mi je na zavidnom nivou. Pogledajte u čemu sam pošla. Izletela sam u ovim papučama što ih nosim po dvorištu. I ispred kuće. Ali nema veze, Sanja, bukvalno tu 2 minuta od mene. Evo me, stigla sam. Koji da namaš? Koji namazati? Neki florescent. Florescent. Da izađem iz... Joj, Bože, pa ne mogu. Pa ne znam kako ću. Ne znam koji, Sanja. Ja, ovaj mi se dopada. Ali to mi je obično, jel? Nije jak, vidi ovaj. To je karmin. A što sam dobila od Sanje karmin, moram da pokažem. Moram da pokažem, pogledajte boju. Aman to, namažeš sutra u provod. Sutra u provod, ne znam da li se vidite. Evo ovako na jastuk beli. Pogledajte što je dobra boja. Prelepa i zavona. Eto, taman da je lak, namažeš i to. I ovaj lak i karmin, jel' tako? To. Slaže mi se. Može. Može. Ali iz crvene. Čekaj, gdje je sad ona? Evo ga. E, a i ovaj je dobar. A ovo je crveni. Ovaj jeste, ali ovaj duže stoji. Ovaj. Taj. Taj mnogo Flormar dobro. Najbolji, jel? Najviše voli Flormar. Mnogo dobro, dugo stoje. Ništa, pa da namažemo, izabrala sam ovaj. Sad ću da sredim nokte. Nokti su mi katastrofa. Med ne. Ne, neću ja med. Ja ću samo limun i pomoranču. Ovdje Sanja da raširi veš. Ja ću namazem nokte. Ja ovdje kad dođem kod nje, znači ne znam da li ću pre kikiriki, da li ću pre čokoladu. Sad sam sve sklonila sa stola. Pa pričam, snimam vlog, a ti nećeš da se snimaš. Nju ne smijem da snimam, nju samo smete da čujete danas. Ne smete da je vidite. Evo, nogice, tu je na terasi. Kad budem ja divna jednog dana, onda ću da me snimaš. Šta kad budeš? Kad budem divna jednog dana. Kad bude divna, ti si uvek divna. Božanstvena. Da. Mislim da niko ne bi gledao taj video kad me pogledali malo. Pa pogledaj mene, pogledaj mi i o frizure, pogledaj frizure. Odlično si mi. Show. Sad ću da iskoristim, namažem lak dok ona širi veš i da posle sedem malo svem da se ispriča, nismo se vidjeli dugo. Ja, Sanja, sad sam tek ukapirala. Šta? Pa ja tvoja kretanja, mislim i ti moja kretanja, vidimo po Instagramu i po Face. Uskoro
ćemo mi to popraviti pa ćemo zajedno da se krećemo svuda. Pa da znaš. Da znaš. Ja, samo dozvola da mi stigne u julu i u avgustu. Svuda ćemo da se krećemo i to ćemo popraviti pa će da me gleda i malo češće. Pa će da. Ja volim da sedem na pod ovako kad mažem nokte. Ne mogu, nema šanse drugačije, tako sam navikla. I kafu u kući nekad pijem ovako, često. Dobro što mi malo duva, ali zatvorit će Sanja čim uđe. Mnogo dobar lak. Ako me uhvati kiša, a ja u papučama, znači to će da bude šou kad krenem kući. Ali dobro, nema veze, samo da ne padnem. Anči mi je otišla kod sestre moje, njene tetke, ali su isto godište, pa su one kao sestre. Pričam za Milicu moju. Je godište moje Ane, a njoj dođe tetka. Baš je dobar. Ja vidiš da moram da ješ crveno. Jednom sam ga namazala. Pa dobro, to je to su te neke, ovo su moje nijanse. Znači, još jednom pređi, bit će mnogo bolji. Hoću kad se malo osuši, čekaj. Milica trenutno ima 5 kućića. Što imaš da skrivaš, šta ti fali? Pa otko za malo pegice. Ili bolje nego milijard oni koji su imaju 20 godina, ajde bre. Dobro, kad meni moja Sanja kaže da je bolje. Pa kad ti ja, kad ljudi ti kova kad nešto ne valja. Anita, gasi to čudo i nemoj da me nervira. Znači, čuti.